Sigurno se očekuje teško gostovanje i zbog samog puta, da kažem, i sigurno zbog protivnika. Neđe, da kažem, u prvom kolu su doživio neugodan poraz kući od ekipe Sloge iz Požege, to je sigurno neđe iznenađenje. Ali generalno očekujemo jako, jako zahtjevnu, jako tešku utakmicu i sigurno idemo sa apsolutnim i maksimalnim respektom kad je protivnik u pitanju.